I čao svima ljudi, gde ste bre, šta radite? Nalazimo se trenutno u kuhinji kao što možete vidite. I da, grafička koliko je bila tako dobra, tako i sad loša, znači neke linije po monitoru, ovo ono, možete pretpostaviti ako ću pokazati ovo šta ćemo da radimo. Nisam našao dosta klipa na YouTubeu, ali sam pogledao dosta foruma, dosta onih stranja sam gledao. I danas ćemo da ispečemo ovu grafičku, da vidimo da li će to da pomogne, pošto u suštini isto mi se piše, iako ne radi, ni sad, iako je ispečem, iako onda ne bude radila, u suštini ništa ne gubim, tako da eto, jednu probu vredi, skinuo sam već ovaj hladnjak, naravno to je pasta na njoj. I vidjet ćemo kako će se to pokazati, da li će to biti dobro, naravno tu ćemo sa aluminijumskom sranjetom da prekrijem ovde, ovako i ovde. I memoriju ovu, da ne bude toliko toplo. I vidjet ćemo kako će se pokaže, naravno. Sad ću to da uradim s ovim, pošto ne mogu da snimam i da radim. Pa vidimo se za sekundu. Evo me nazad ljudi, stavio sam ovo na njega, vidite kako izgleda. Znači tu je onaj glavni procesor, to je GPU. Tu sam napravio četiri ovih, na ovom će da stoji. Znači ono stavit ćemo ovdje jedan i sa oba dve strane, tako. Tu je ništa, znači stara termalna pasta, tako da pripremam se ljudi, držite fige, možda ćemo uspjeti da oživimo grafičku. U suštini, nadam se jer ću poludeti, znači, ono, vidjet ćemo ništa. Vidimo se u sekund kad budem stavio, tj. Vidimo se kad budem izvadio, ono. Ajmo da vidimo ljudi, šta smo uradili. Evo ga ljudi. Ubacili smo grafičku, ne znam da ćete vidjeti pošto nema svjetlovo sranje. Ne, nećete vidjeti. Ništa ljudi, odbrojamo 9,5 minuta, pa se vidimo. Evo ga ljudi, tu smo nazad, prošlo je 9 minuta, sad ćemo da vidimo šta smo uradili. Jebem ti toplotu na letu da pečem grafičku. A, pečem, u sunce ti jebim. Jebote. Evo ljudi, ništa ovo je otpalo. Pičku materiju. Aha, hoću sigurno. Ljudi, ovo sad peče, ne da peče, nego će da mi spadne oči od dužine. Ništa, hoću nekako, čekaj, samo napravim malo tu. Ne znam kako da je. Ii, u sunce ti je. Opet mislim se. Da. Nekako bi u sranje trebalo da se izvadi. Ništa sad, vidite stavio sam nove što sam rekao kao nogice male. I sad ovdje vidimo šta smo radili, skinemo ovo sranje. I molimo Boga da će igračka sve da radi. Naravno treba sačekati na pola sata da se ohladi. Ovdje sam preko praseti na jedan ti sranje. Ništa, ovdje ovo treba probati, vidiš, znači. Gigabajte, gigabajte, gigabajte. Kako sam te hvalio, uje, 5000 sunca opeče. Vidimo da je sve na mestu, znači ovo plastiku nisam ni skidao. Znači, uje, 5000. Znači, ne sam ni pipnuo ni ovo sve peče sad. Ništa, sad će staviti na neku tacu, ili šta je znam, onda ću gore u sobu, pošto sam dole sad. I, vidimo se za jedno 30 minuta da se ovo ohladi, jer ovo je vruće, ljudi. Ovo je 200 stepene, je bilo 10 minuta u njemu. I ja se nadam da će sad da proradi, sad ćemo i da vidimo. Ako ne proradi ništa, ono, čekam 17. pošto je sad na godišnjem, ono, prodavnici gde sam ja uzao ovu grafičku i imam garanciju u mesec dana, tako da ćemo raditi. Ispekao sam, samo zato da bi video, prvi put eto ovo radim, dosta klipova sam ogledao i rekli su da nekome je pomoglo, nekome nije, a većini jeste, tako da. Ništa ljudi, vidimo se za jedno, aj vama sekunda, meni 30 minuta, tako. Evo mene ljudi nazad, pogodite šta je bilo, znači, da, koristim dva napajanja, pošto mi je napajanje preslabo,
to jest nije jako za ovu grafičku, mislim da je to bilo problem, ali ne vjerujem, ali eto sad sam stavio ono kvalitetno napajanje, što vidite što svijetli crveno da napaje samo grafičku i ovo od 480 valjda napaja procesor, baš je ti imunizator i ovako sad radim, a da trebam uzeti neko 600-700 W napajanje, tako da ono, grafička je unutra, ljudi, ja ovo ne mogu da verujem. Slika je, znači, bože, znači slika, ono, nema više nikakvih linija, Windows radi kao što možete da vidite. I ovaj, šta sam da kažem, igrao sam sad Battlefield 3, jedno 10 minuta, igrao sam GTA 5, jedno isto 10 minuta. Radio sam Forum Arc test i ništa nije bilo, kao što vidite, ono, temperatura grafička je sad 45 nano, sad sam igrao. I eto, pa ne znam, naravno ovo neće raditi sad za uvijek, ali ono, za sad, ok. I tako ljudi, ovaj, dobio sam grafičku koja je, ono, bila već jednom pečena sigurno, sad sam ja ispekao još jednom. Možda nekom čudno zvuči ovo ispečeno, ali jedino tako mogu sam da je oživim, pošto bilo je katastrofa, nije tal uopće da radi. I ono što čujete u pozdravni, to je ventilator, da. I ništa ljudi, to je to, nisam snimao ovaj nedjelju dana klipova, naravno vi to niste primijetili, pošto sam snimao naprijed. I to je to ljudi, pišite u komentaru vaše mišljenje, ovaj. Da li biste vi ovo radili ako bi imali ovakvu grafičku koja je ono, bila loša. Bukvalno sam imao linije po monitoru ljudi, u Windows nije terminalno uđe, u BIOS-u bila neke zelene linije. Dole u opisu ćete vidjeti ovaj post što sam stavio na PCX ovaj forum. I tamo sam stavio i sliku kako je to sve izgledalo, linije one što su bile, tako da pogledajte. I to je to ljudi, mi se vidimo već u sljedećem klipu, do tada, pozdrav!